bar taj jedan dan u godini. Oni koji su se verni odavde trebali bi da pokažu da mare za vas ovdje i za one koji su južnije odavde. Da bar na taj Vidovdan se skupe u Gračanicu i pomole zajedno, izljube svoje braće i sestre. Niko im ne traži pare, nego samo pažnju i ljubav. Na Vidovdan ne bi smela da radi ni jedna apoteka, ni jedna mesara, ni škola, ni jedan kafić, niti bilo šta se vernije odavde. Na Vidovdan svaki Srbin bi trebao da bude ovdje, za početak. Prestali smo da marimo, a kad prestajemo da marimo, prestajemo da postojimo. Zapamtite da mi Srbi nismo kadri da postojimo ni na jedan drugi način, osim na svetosavski način. Ili ćemo postojati tako, ili nećemo postojati nikako. Zato izumiremo u ovako brzom i velikom broju. Ono što preostane, što kaže naš vladika Nikolaj, eto, to će da peva Aliluja. Ovo ostalo u zemlju iz koje beše uzet. Ovo vam kažem, ne da vas sablaznim, nego još jednom da se ne pouzdate u nas. Ako nešto zatreba, pa da vas razočaramo. Bolje da se ne uzdate u nas, pa da vas obradujemo i obradujemo na pravi način. Jer samo je jedno uzdanje naše, a mi znamo to koje je. Jer vi koji ste ovdje iz liturgije, izvirete.